Dobro večer svima. Drago mi je da mogu sve da vas pozdravim. Dakle, kao što ste čuli, naslov ovog predavanja je kako biti uspešan. To nije nikakva šala, to će biti ozbiljno predavanje. Posle ovog uspešan ima tri tačke, pa onda može i uspešan student i uspešan biznismen i ko kako voli. Eto, ja ću pokušati odgovoriti na to pitanje koje danas interesuje mnoge ljude. I ovo naše večerašnje predavanje, odnosno moje predavanje i naše druženje, započeo bih sa izjavom jednog, odnosno izrekom jednog jevrejskog teologa koji je kazao u prevodu na srpski jezik da je temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji Bog. To je temelj. Onaj ko ne zna da Bog postoji, on je, kako je to Einstein rekao, nauka je bez religije slepa. Znate, čovjek koji ne zna da Bog postoji, on je kao čovjek kome su vezane oči i onda on funkcioniše u životu, znate, on možda nema noge. Znate, ljudi koji nemaju noge funkcionišu. Vi znate, onaj poznati evolucionista, onaj Stephen Hawking, kako se zove, onaj što je u kolicima ne paralizovan. Znate, on uspeva da funkcioniše. Znate. On neko funkcioniše. Kako sad on bez Boga funkcioniše, to je sad drugo pitanje za analizu, ali temelj svih temelja i stup mudrosti je znati da postoji Bog. Ili kako je on kazao na hebrejskom, da postoji Matsui Rishon, da postoji primarna egzistencija, da postoji prvi uzrok. Ako se sećate, ja sam govorio o nastanku života i govorio sam o zakonu da živo nastaje samo od živog. I da moramo da dođemo do tog prvog uzroka po zakonima logike. Jer nemoguće je da niz živih bića bude beskonačan. Znači, znati da postoji prvi uzrok, da postoji Bog. Pošto ću ja pokušati na ovo pitanje odgovorim s jednog naučnog aspekta. Vi znate da danas u nauci, da danas u savremenom svetu nauka je postala idol i da su ljudi oduševljeni sa dostignućima, sa mobilnim telefonima, evo sad je bio sajam automobila. Ljudi su fascinirani sa tehnologijom i sa naukom. Međutim, ono što mi u prirodi susrećemo, čuda koja postoje u prirodi su daleko, daleko iznad svake zamisli o tehnologiji koju mi imamo. Jedan mrav koji se šeta po livadi ili negde kod nekih ljudi po stanovima. Jedan mrav je milijardama i milijardama puta složeni sistem od najsavremenijeg automobila Mercedesa koji je tamo izložen na sajmu ili nekog automobila koji ne koristi benzin nego ide na sunčani pogon i tako dalje. Ove sve automobile koje ste mogli da vidite, oni koji su bili na sajmu automobila, to su trivijalni sistemi. To su, znate kako su to primitivni sistemi? To su prosti sistemi u poređenju sa sistemima koji postoje u prirodi. Znate šta je jedna bakterija koju mi ne vidimo? To je čudo tehnologije. Jedna bakterija je složeniji sistem nego grad Beograd. I onaj ko to ne vidi, i onda zastupa koncept ateizma, taj je u veoma velikom problemu. Zato što kad krene od loše pretpostavke, on ne može da dođe do dobrog rezultata. To je kao kad krenete da rešavate diferencijalni način. I sad na samom početku piše plus, a vi stavite minus. I nastavljate da rešavate jednačinu. I onda kako nastavljate da rešavate jednačinu, tako se greške samo akumuliraju. Zato je bitno da, ako napravite grešku na samom početku, da se vratite na početak, da bi rezultat vaše jednačine bio dobar. Znači, ovo je poziv ateistima da se vrate na početak. Da preispitaju temeljne pretpostavke od kojih polaze u svom životu. Kada pogledamo prirodu i svet u kome živimo i kada pogledamo ovaj univerzum, vidjet ćemo da on funkcioniše po fenomenalnim zakonima. Dakle, ne samo što je ovaj svet u kome mi živimo izuzetno složen, što otkriva da je ovaj svet stvoren. Dakle, on nije mogao da nastane sam od sebe ovako složen sistem. Dakle, jedan prost sistem, jedan trivialan sistem kao što je jedan najsavremeniji Mercedes ili Space Shuttle ili nevidljivi avion, koji nije mogao nastati samo od sebe, kamoli fascinantno složeni sistemi kao što su živi sistemi ili kao što su galaksije i tako dalje. Znači, sve što možemo da vidimo da postoji u prirodi funkcioniše po tačno utvrđenim zakonima. Naprimjer, sunčev sistem. Vi možete pomoću jedne jednačine, pomoću trećeg Keplerovog zakona, da opišete kretanja svih planeta u sunčevom sistemu. Svih. Pomoću samo jedne formule. Kako je to matematički podešeno? To je fenomenalno. Vi ako znate kretanje jedne planete, možete da utvrdite kretanje neke druge planete.
Možete da utvrdite kretanja svih drugih planeta. No, su samo, ako poznate kretanje samo jedne planete. Kako je to fenomenalno konstruisano? Najsloženiji sistem koji mi poznamo na planeti Zemlji je život. I postoje zakone po kojima život može da se odvija, po kojima život može da teče. Znači, ako hoćete da imate uspešnog konja, da vam vuče plug ili da vam vuče kola, morate da poštujete određene zakone vezano za to konja. Ako hoćete da taj konj bude uspešan konj. Ako hoćete da imate uspešnog radnika, onda morate da uložite u njega. Ako hoćete da imate uspešno dete, onda morate da uložite u njega. Da njegov karakter i njegove potencijale usmerite u skladu sa određenim zakonima. I znate, zakoni po kojima je stvoren jedan čovjek su zakoni po kojima su stvoreni svi ljudi. Mi možemo u okviru tog zakona da pokazujemo različite varijacije. Ali ne može neko da voli da jede, ne znam, krompir, a drugi da voli da jede cigle. Znate, to ne može. Znači, svi smo stvoreni da jedemo isti korpus namirnica. Pa kaže, to je od čoveka do čoveka zavisi. Nismo svi stvoreni da živimo na isti način. Svi smo stvoreni da udišemo vazduh. Svi smo stvoreni da se hranimo određenom vrstom hrane. Postoje neke bakterije tamo negde u okeanu su otkrivene koje se hrane sumporom. Znate. Mi ne možemo da se hranimo sumporom. Da konzumiramo stenu i da unosimo sumpor. Postoji jedan domen u okviru koga su sve naše ličnosti. I u okviru kojih mogu sve naše ličnosti da se eksponiraju. Sada, da malo analiziramo najsloženiji sistem u prirodi. Čovjekov život. Kakva je to mašinerija čovjekov život? Ja sam govorio u jednom prethodnih predavanja koliko je čovjek kao sistem složen sistem. Čovjekov organizam se sastoji negde od 12.000 milijardi ćelija. 12.000 milijardi ćelija. U svakoj ćeliji se nalazi tolika količina informacije zapisana u lancu DNK koja može da popuni 900 enciklopedija. Znači jedna, mi imamo 12.000 ćelija, svaka ćelija ima oko informacija koja može da stane u 900 tomova enciklopedije. Znate šta je 900 tomova enciklopedije? To vam je enciklopedija kad biste poređali ovako u dužini fudbalskog igrališta. I sad zamislite 12.000 milijardi takvih biblioteka od 900 enciklopedija. Znači 12.000 milijardi puta 900 enciklopedija. Znači ogromna količina informacija. I kao što znate, danas ljudi koriste nauku i tehnologiju da bi se zaštitili. Ljudi prave alarmne sisteme i onda sa tim alarmnim sistemima oni obezbeđuju svoje stanove, vikendice, automobile itd. I sada kada taj sistem za zaštitu uoči opasnost, on signalizuje opasnost i dolazi do uzbune. Počne sirena da svira, verovatno znate ono kad legnete uveče spavati, ono počne da cijuče tamo gde si nas probudi. Znači, ljudi instaliraju određene sisteme zaštite. Sisteme uzbune. Naravno, ti sistemi koje čovjek pravi za zaštitu i za uzbunu, to su sistemi koji često puta omane. Omanovi nisu oni nisu precizni i pouzdani. Međutim, čovjekov sistem, koji je uspostavio tvorac, ima besprekorne sisteme zaštite i uzbune. Znači, čovjek ima sisteme za uzbunu kad se pojavi opasnost. Kako deluju te sistemi za uzbunu kod čoveka? Naprimjer, vi se šetate ulicom i napadne vas pas. Znači, vi sad idete ulicom i odjednom istrči kuća i počne da laje na vas, da reži, da vas napadne. Onda sad vi ne znate da će da vas ugrizi ili neće. U tom trenutku pokreću se mehanizmi koji vas stavljaju u stanje stresa. Znači, uzbuna. I sad, znate, vi kad čujete uzbunu, vi dolazite u stanje stresa. Kako to mi dolazimo u stanje stresa? Čovjekov centralni nervni sistem, kao što znate, je mozak. I sad šta se dešava sa moždanim ćelijama? Da bi čovjek bio u normalnom stanju, dakle da ne bude u stanju stresa, dva medijatora, dve hemijske supstance koje se zovu noradrenalin i GABA, znači postoji noradrenalin i GABA, ova dva medijatora moraju da budu u ravnoteži. Kada su GABA i noradrenalin u ravnoteži, čovjek je smiren. Međutim, dolazi opasnost. Ova ravnoteža se poremećuje
noradrenalin deluje na moždane ćelije i mi dolazimo u stanje stresa. Ravnoteža je poremećena, noradrenalin nosi prevagu i mi smo u stanju stresa. I sada mi se sklonimo, ne znam, prestane opasnost, dođe vlasnik od ovog psa i znači otklonjen je uzrok našeg stresa i mi se vraćamo u normalu, mi više nismo pod stresom i dolazi do uravnoteženja noradrenalina i GABA medijatora i koji deluje na moždane ćelije i mi dolazimo u stanje, u normalno stanje. I stvar je sređena. E sada zamislite, vi instalirate sistem za uzbunjivanje u vašem stanu. Vi kažete, super, sad sam stavio sistem za uzbunjivanje, sad ću da legnem da spavam, pošto imam veliku kuću, ako nađu u provalnici, pošto ja spavam gore na prvom spratu, imam dole i prizemlje, i tamo podrum, i vamo garaža, tu imam neke vredne stvari. Ja sam instalirao sistem za uzbunjivanje, šta ću ja mirno da spavam? Međutim, vaš sistem za uzbunjivanje nije ispravan. I sad vi legnete da spavam, on počne da ciuče, da trubi, razumijete. I vi skačete šta je bilo ono. I vi tako, svaki pola sata on počne da ciuče bez razloga, razumijete. I vi stalno ste u stresu. Ne možete da spavate, ne možete da se odmorite. I vi dolazite u jedno nenormalno stanje. To nije normalan život kad vas stalno neko cima sa nekim uzbunama, sa nekim opasnostima. Bez razloga. Znači, bez razloga. E vidite, zašto danas veliki broj ljudi je nezadovoljan? Nesrećan? Zato što je sistem za uzbunjivanje kod čoveka, kod savremenog čoveka, ovaj sistem za uzbunjivanje koji je Bog uspostavio, ne deluje na adekvatan način. Zašto? Zato što je čovek stalno u stanju stresa. Istraživanje pokazuje da 75% bolesti od kojih boluje savremeni čovjek, između ostalog je uzrokovan stresom. Kakvim stresom? Stresom kojeg proizvodi sam čovjek. Naprimjer, savremeni čovjek se nervira zato što nema para da kupi tamo neki automobil, video ga i sad video i sad on hoće da to kupi. Sa jednom stresu, on je sad nesrećan čovjek zato što to nema. Ili je video nešto drugo na televiziji, neku reklamu i on je sad nesrećan što to nema. Ja se sjećam, moja majka je dugo bila nesrećna zato što nema lep nameštaj. Moj otac je bio ono, njega su interesovali ovako tradicionalne stare moralne stvari, gusle, knjige, istorija, kakvi regali, lusteri, tepisi. Što evo imamo tepih, šta fali, razumijem? Šta fali ovom tepihu? Čist, uredan. Imali smo neki orman normalan. Ali moja majka je bila stalno u stresu zato što je ona htjela da ima regal kad dođu gosti da bude lepo, razumijete? A mogo se to ne interesuje, razumijete? I sada ona hoće nešto i ona je u stresu. I sad ako hoćete da kupujete, ne znam, regale, stilske nameštaje, videli ste kod komšinice, pa sad hoćete i vi. Hoćete persijske tepihe, kristalne lustere. Gledate stalno televiziju, ono reklame vas bombarduju, razumete, i sad vi hoćete sve to. A evo sad je banka omogućila potrošačke kredite, može kredit na 48 meseci, razumete, pa se onda uvalite u dugove, pa nikad kraja, razumete. Onda morate da radite ceo dan, nemate kada spavate. A ono stalno stižu u poštanskom sandučiću svaki dan nove reklame. Kupite ovo najnoviji, neće vas boliti kičma tamo ovamo gore dole. Znate, mene je bolela kičma, ja sam evo uzela ovo od 500 maraka i prošlo me, znate, razumete. Sad vi treba da skupite 500 maraka da kupite tu neku plastiku što će kao da vam pomogne. Razumete, i sad je čovjek stalno u stanju stresa. On se ujutru probudi i razmišlja o tome da zaradi 300 maraka da kupi Nike patike. On o tome razmišlja i on je stalno u stresu. I stalno se luči noradrenalin. I on je stalno napet. I ne može da funkcioniše. I znate kakav je to život? Zamislite život, vi živite u kući, on stalno, svakih pet... Ne znate kada će da počne, samo ciuče alarm. Dođete pa ga otkačite, isključite. Bacite ga na smeće, razumete? U ovom slučaju čoveka, čovek mora svoje zablude da baci na smeće. Ako misli da funkcioniše kako treba. I sad šta se dešava sa ljudima koji robuju raznim zabludama? Šta se dešava? Dešava se to da oni su stalno pod delovanjem stresa, onda dođu kod lekara,
Lekara ne interesuje preventivna medicina, naravno. Lekar mu samo kaže, znači lekar njemu da kaže, ha, uzrok tvog stresa je to, nemoj da radiš to, nego to i to radi. Ne, nego njemu prepiše lek i ovaj ode apoteku i sad su vidite apoteke koje samousluge imate. Samousluga pored apoteka. Možda ima apoteka više nego samousluga. Danas, kad je nauka toliko uznapredovala, kad smo mi trebali da budemo zdravi nego ikada, savremeni čovjek nikada nije bio bolesni. Nikada nije bio gorak zdravstvenog stanja. I sada šta se dešava kada čovjek je u stanju napetosti, boli ga glava, stres? Da li ću uspjeti da zaradim pare, da je ovo leto putujem u Grčku, na Havaje, razumete? I tako. Šta se dešava? On je stalno u stresu. Dođe kod doktora, šta da radim doktore? I doktor mu prepiše bensedin, apaurin. E sada da vidimo kako deluje taj apaurin, da bismo shvatili neke vrlo važne stvari koje su bitne za naše predavanje. Ovo je membrana, ovo je membrana ćelije. Možda ne ćelije. I sada čovjek je u stanju stresa. Kako da čovjek izađe iz stresa? Da ne bude u stanju stresa. On neće da prestane da se nervira zbog gluposti, neće da prestane da bude rob zabluda. Kako da se smiri? Tako što pije preparate iz grupe benzodiazepina. Znači, postoje preparati iz takozvane grupe benzodiazepini. To su apaurin, bensedin i tako dalje. Sad, kako deluje bensedin? I zašto je potrebno da on pije ove benzodiazepine? Vidite, ovaj GABA medijator. Ovaj GABA medijator, on treba da izvrši uravnoteženje u čovjekovom sistemu, u čovjekovom centralnom nervnom sistemu. On treba da se nakači, pošto je delovao noradrenalin. Ovo nije noradrenalin. Znači, ovo nije noradrenalin. Ovo je benzodiazepin. Znači, benzodiazepin. BDZ. I znači, sad je deluje noradrenalin. On je stalno u stresu. Jao, kako ću ovo? Razumete? Luster. Tepih, ovo. Žena mu probi glavu, kupi, kad ćemo luster da kupimo? Ja znam, moja majka, moj ocu, ono, kad ćemo da kupimo tepih, ovo. Evo imamo tepih, da ja. Starijeg. I sad on je u stresu. Sad, pazite, on je u stresu i ne može GABA da se nakači na membranu moždane ćelije. I da dođe do uravnoteženja. Zato što mora da se otvore vrata da bi GABA delovao. Mora da se otvore vrata i sva vrata su zatvorena. Ne može da se nakači GABA. E sada bi se otvorila vrata za GABU, potreban je ključ. Ima brava i mora tačno ključ da uđe. Inače ne može da se otvore vrata. Taj ključ u bravu, koji će da otvori vrata za GABU, je benzodiazepin. I sad čovjek popije bensedin i bensedin samo on samo uđe od ključa, kao ključ u bravu. On uđe i otvore se vrata i nakači se GABA. I on se otvaraju neki hlorni kanali i dolazi do smirenja. Naravno, dok deluje droga, dok deluje benzodiazepin. Znači, ovo je veštački, ovo je hemija. Čovjek se kljuka hemijom i dolazi do smirenja. I on se kljuka benzodiazepinima i onda ima, razumete, on je u stanju stresa, ali veštački dolazi do smirenja. I to je jedan proces koji danas je vrlo popularan. Ljudi se drogiraju sa benzodiazepinima, sa apaurinima. A sada ovdje, pazite šta je ovdje za nas jako bitno. Ovi benzodiazepini, koji navodno smiruju čovjekovo stanje, dovode ga u normalu, ti benzodiazepini postoje u zadnjih 20 godina, 10 godina, od kad su oni otkriveni. A ovaj ključ u bravu, koji postoji na ćeliji, postoji od kad postoji čovjek. Kako to da postoji na ćeliji brava za benzodiazepin, kad je benzodiazepin otkriven pre 10 godina? Kako? Kao da je Bog stvorio ćeliju i znao da će jednog dana ljudi da se nerviraju i onda će oni da piju bensedine, neko tako bi jedan možda ovako čovjek prokomentarisao. Znate šta su istraživanja pokazala? Istraživanja su pokazala da čovjekov organizam može da proizvodi benzodiazepine. Znači, Bog je taj koji je stvorio benzodiazepine u čovjekovom organizmu
i koji mogu da se luče i da otvaraju bravu za GABA medijator. I to je sad šok kad uzme jedan ateista, molekularni biolog ili lekar da proučava centralni nervni sistem i stanje stresa. I on se šokira kad vidi bravu za benzodiazepin. Kaže, šta je ovo? Otkud ovo? Kao da je ćelija unapred. Znate, u evoluciji se to tako odvijalo, ali zašto je u evoluciji nastao ključ za benzodiazepin kada on ne postoji? Kao da je evolucija unapred znala da će ljudi doći u stanje, radi ono, oni daju neka ono nebulozna objašnjenja, mislim, vi čitate, ono, štipate se za obraz, ili sanjate, ili ovo ozbiljni naučnici pišu, razumete? Strašno, mislim, kako su to objašnjenja, mislim, ono se stomak prevrne. Kada te isti uzmu da objašnjavaju. Dakle, istraživanja su pokazala da čovekov organizam može da luči benzodiazepin. Znači, vi ste u stanju stresa. Kako ćete da prestanete da budete u stanju stresa? Tako što će da se sklonite od izvora stresa. Dakle, čovjek je rob zablude, treba da prestane da razmišlja o kristalnom lusteru. Da prestane da razmišlja o Havajima. I o drugim nebulozama koje je video, ne znam, negde na nekom reklamnom panolu. Znate, trgovci prave one reklame za to. Navlače ljude. Omogućeno im je da to radi. Za pare. Znači, čovjek treba se skloniti od izvora stresa. Nemoj da ideš tamo da laju kučići. Znaš da tamo u onom parku šetaju pse bez... Da su tamo izujedali tamo nekog. Ne, idem ja da džogiram tamo u tom parku. Pa idu drugi, pa to mi je daleko, 100 metara mi je dalje. Dobro, znači ti sam sebe dovodiš u stanje stresa. I hoćeš da budeš napet. Ne možeš da spavaš, ono, noću sanjaš kučiće ili ne znam, lustere ili patike, ne znam, regale i šta znam. Moj otac je na kraju morao da pristane da kupi regal. Tako da je ovaj... To je bio način da... To je bio način da ukloni izvor stresa. Ali posto bili drugi stresovi, pa... I znate na kraju kako je to ispalo? Znači da vam pričam. Vidim ja jedan dan, moj otac 5 ujutru odlazi iz kuće. To posle regala bili su neki drugi stresovi i sad ono, znate, samo neka cimanja, idemo na more, regali, lusteri, da, a? I na kraju, pazite, a on je bio ono tradicionalni tamo Srbin iz Crne Gore, ona ljuti, razumete. Znate, ono kao oni su žestoki, oni maltretiraju žene i tako, znate, čuli ste priče. I moj otac u 5 ujutru ustaje i ide na pecanje. Pazite. Dolazi u 9 uveče, 10. Jedan dan, drugi dan, treći dan, peti dan. Ja ga pitam, je li rekao, gde si ti rekao, nemate, uopšte kući odeš ujutru 5, nemate ceo, on ponese nešto za hranu i onda ode na pecanje. Kaže on, moj Miroljube, da pričam ne vredi, da psujem ne vredi, da bijem ne vredi, jedno kaže da bežim iz kuće. I sklanjao se, na kraju umro od cikiracije, od raka, mislim, to je činjenica. Ali on je pokušavao da se skloni od izvora stresa. I to je bio metod, ide na pecanje, razumijem. Skloniš se od izvora stresa. Dakle, čovjek mora da se sklanja od izvora, čovjek ne smije da bude rob zabluda. Ako misli da sačuva svoje zdravlje. I sad istraživanja, kao što sam rekao, pokazuju da čovjekov organizam može da luči benzodiazepine. Zamislite vi to. Kako da sada čovjek pokrene te mehanizme? Da kad dođe u stanje stresa, počne se luči benzodiazepin. Kako? Istraživanja pokazuju da čovekov organizam može da luči trodone i analgine. Znate šta su analgetici? Kada vas nešto boli. Nešto vas boli, vi popijete trodon, analgetik. Zamislite, čovekov organizam ima mogućnost da luči trodon. Ne treba uopšte da pije trodon. Da ide u apoteku da se truje sa hemijom. Kako da čovjek pokrene te mehanizme da se luči trodon? Da se luči analgin? Lek protiv bola, kako kažu farmaceuti. Kako? Zamislite vi to. Čovjek organizam luči trodon. Ima velike bolove, ono. Znate, ima rak na jetri, znate. I onda karcerogeno kivo se razvija i jetra bubri, otiče. Ako jetre postoji jedna opna koja kad se rasteže, onda izaziva bol. I on ima bole. Znate kako su to bolevi? I on dolazi, on zove hitnu pomoć, dolazi sestra. Trodon, injekcija. Ca.
A postoji mehanizam da on uopšte ne dobije injekciju. Kako da se pokrenu ti mehanizmi? Kako? Vidite, ne samo što mi možemo da vidimo da je čovjekov sistem, da je čovjekov organizam dizajniran, da je stvoren po fascinantnom planu, dakle da je veliki umetnik, veliki tvorac, oblikovao ljudsko telo, kako piše u originalnom biblijskom tekstu. Bog piše tamo u drugoj glavi 7. stiha prve knjige Mojsijeve, kaže i stvori Bog čoveka od praha zemaljskog. Međutim, u originalu ne piše stvori, nego kaže da ga je oblikovao. I oblikovao je Bog čoveka od praha zemaljskog. Na engleskom se kaže formed. Bog je formirao čoveka. Na prvom početku kaže u početku stvori Bog nebo zemlju. Tako piše u našem prevodu. I zaista piše u originalu Bereshit bara Elohim. Bog je bara. Bara stvorio univerzum. Kreirao ga. U engleskom se kaže created. U 6. stihu opet naš prevod kaže i stvori Bog dva videla velika, videlo veće, videlo majka je stvarao sunce i mesec i zvezde. U hebrejskom ne piše stvorio. Kao što piše tamo bara. Nego kaže asa. Od glagola lasot, što znači načinio. Tamo je kreirao, ovdje je načinio. Ovdje je kao dao neke baterije upalio na nebeskom svodu. Znači prvo je bilo bara, pasa, a ovdje kada stvara čoveka, koristi se treći glagol, ja car, na hebrejskom, što znači formirao ga. I Bog je zaista formirao čoveka po jednom planu. Planu koji je zapisan u DNK. I onda biblijski tekst kaže da je onda Bog udahnuo u čoveka jednu duhovnu komponentu. Nishmat Haim, kako piše na hebrejskom. Znači duhovnu komponentu. Tako da je čovjek spoji fizičke i duhovne komponente. Nije čovjek visoko organizovana materija, kako tvrde ateisti i evolucionisti. Nije čovjek hemijska reakcija. Znate, čovjek ima jednu duhovnu komponentu koju je dobio tvorca, koja ga pokreće. Vi imate, na primjer, DNK lanac, u kome su zapisane informacije. Zašto bi sad jedan RNK, molio se, išao da čita informaciju sa DNK? Šta njega pokreće da on ide da čita? Šta njega DNK privlači s nečim? Ne privlači ničim. Zašto bi sad on išao da čita informaciju? Šta ga pokreće? I onda kad pročita informaciju, RNK ide tamo u ribozom gdje se prave proteini. Zašto bi ribozom pravio proteine? Šta ga pokreće da on pravi proteine? On koristi energiju koja mu je tu dostupna. Koju smo mi unali hraneći se. Ali šta pokreće njega? Razumete? Znači, postoji ta duhovna komponenta koju nam je dao tvorec. Koja pokreće naš organizam. Ako mi čuvamo našu duhovnu komponentu i vodimo brigu o njoj, nećemo biti u stanju stresa, i naša fizička komponenta i mi kao biće ćemo adekvatnije funkcionisati. Znate, vi na primjer hoćete da budete student. I da budete uspješan student. Ne možete vi da budete uspješan student ako se vi ceo dan nervirate i nemate kada učite. Ne možete da spavate, razumete, vi se nervirate zbog toga što je zvezda izgubila. Znači, vi ne možete da spavate, razumete. Što je na izboru za mis univerzuma predstavnik Jugoslavije bio na 5. mjestu. Sad bio, ja, naša nije uspjela na nekim katama. Što naš predstavnik u pesmi za Euroviziju bio na zadnjem mjestu. Šok, ja. Oni Portugalci kakvog su imali predstavnika pa su ispred nas. I tako, i onda su ljudi zbog toga. I ne mogu da funkcioniš. Ne može da radi. Ne može da spava. Ne može da funkcioniš. Totalno ispadne iz koloseka. Dakle, čovjek mora da vodi brigu o svojoj duhovnoj komponenti. Da ne bude u stanju stresa. Da bi mogao adekvatno da funkcioniše. Da bi mogli sve ono što je potrebno da se luči u čovjekovom organizmu, da bi čovjek mogao adekvatno da funkcioniše. 75%, ponovit ću još jednom, 75% savremenih bolesti od kojih boluje čovjek danas je između ostalog uzrokovano stresom. Druga stvar koja je jako bitna, to je da te gradivne komponente koje mi unosimo u svoj organizam budu što bolje. Ako unosite dobre gradivne komponente u svoj organizam i niste u stanju stresa, nego vodite brigu o svom duhovnom stanju, onda ćete maksimalno kvalitetno da funkcionišete. Znači, ako poštujete zakone po kojima je čovjek stvoren da živi. Kako da mi čuvamo svoje duhovno stanje? Tako što se nećemo nervirati.
možemo vreme da provodimo umjesto u kafani, gde je smrad, gde je buka, gde tamo neke polugole pevačice skaču, možemo vreme da provodimo u prirodi sa svojim prijateljima, sa svojom familijom, sa svojom decom. Zašto mi da plaćamo da nam neko bude prijatelj? Sad ću ja da odem u kafanu, pa će konobar da mi se smeška i da glumi kako mi je prijatelj, a ja ću da ga plaćam za to. On se meni ne smeška što on mene voli, nego grebe se da dobije bakšiš, naravno. Zašto? Zašto? Zar ja ne mogu da imam svog prijatelja? Koji me iskreno voli, s kojim sam drug. S kojim mogu da se družim, da razgovaram, da igram fudbal, se posećujem. Moja porodica i njegova. Jer pazite, ako vi hoćete da platite prijatelja, lažnog prijatelja, sad, kaže, bio sam na Kanarskim ostrvima, kako sam se pravio, da viš, kako su ljubazni konobari. Morate da platite prijateljstvo. Zašto da ga platite? Pazite, ako treba da platite prijateljstvo, onda ćete morati te pare da zaradite. Onda ćete morati da radite od jutra do mraka da biste zaradili, da biste platili prijateljstvo od prijatelja, da biste platili ljubav neke žene. Zašto vi da plaćate ljubav neke žene? Zašto vi da iznajmljujete prostitutku? Zašto? Jer ne možete da imate svoju ženu koja vas voli, koju vi volite. Kaže, prodavačice ljubavi. Znači, oni prodaju ljubav. Znači, ona glumi da voli tamo nekog seksualnog manijaka koji je u stanju stresa i koji misli sada, eto, sad ću da se drogiram pa će mi biti lepše. I sad je on srećan, razumijete? Znate kako je on srećan? On je srećan kao kad uđete u WC, otvorite vrata, a ono leži narkoman, onako nasmijan, ono spava. I on je srećan. Razumijete? Da li je on srećan? Da li je on srećan? On se osjeća srećan, ali on nije srećan. Jedno je osjećati se srećan, a drugo je biti srećan. Znate kako možete da prepoznate da li je neko srećan? I da li je neko uspešan? Znate kako? Čovjek koji je srećan, njega ćete prepoznati po tome što on drugima deli sreću. On drugima čini dobro. On druge usrećava. A čovjek koji je nesrećan, on traži sreću. Traži sreću od konobara, od prostitutke, od lustera, od fudbalera, od ne znam, od televizije. On traži, on stalno nešto kupuje, stalno. Samo pare troši. Kupuje na 48 rata automobil od 50.000 maraka. I onda kupi i vidi, nije se usrećio. Onda ima za 100.000. Sad ću da radim ono. U tri smene, neću ni da spavam. Možda će to da me usreći. A on organizam se raspada, razumete. On se kljuka hemijom, razumete, ono. Razumete, organizam stenje, ono, razumete. On stalo, on podesno hemije. I samo jedno mu stane srce. Prestane da funkcioniš organizam. Samo se skljoka. Čovjek time, što neće da poštuje prirodne zakone, mora da se kljuka hemijom. I da prividno održava svoj život u normali. Šta se dešava kada čovjek nezdravo živi? Čovjek ima u svom organizmu vojsku koja ga štiti od izvora opasnosti, koja ga štiti od neprijatelja, od raznih neprijatelja koji napadaju čovjeka u organizmu. Ta vojska se zove imunološki sistem ili odbrambeni sistem. I sada čovjek nezdravo živi. Nervira se, nezdravo se hrani. I njemu slabi imunološki sistem. Slabi. Oslabi imunološki sistem. Dođe do jednog vrlo niskog nivoa. U čovjekovom organizmu stalno se dešavaju neki procesi koje mi ne znamo. Prije uđe neki virus, uđe neka bakterija koji su štetni. Imunološki sistem prepozna strano telo i uništi ga. Prepozna strano telo i samo ga likvidira. I mi to i ne ostavimo, to se kod nas dešava. Naprimjer, dešava se proces da neka od naših ćelija mutira u ćeliju raka. Znači, dođe do toga da jednostavno jedna od naših ćelija se pretvori u ćeliju raka. Kako dolazi do tog procesa? Kako naša ćelija mutira u ćeliju raka? To mi ne znamo. To nauka još nije otkrila. Ali, dolazi do toga da dođe do mutacije, formira se ćelija raka, imunološki sistem, odbrambeni sistem, dakle, prepozna ćeliju raka i samo je uništi. Mi to i ne ostavimo. Međutim,
Ako je imunološki sistem slab, on ne može da prepozna strano telo. Dođe do formiranja kancerogene ćelije ili ćelije raka. I ćelija raka počne se umnožava. Ona nije likvidirana, ona se umnožava. I samo se umnožava, umnožava, umnožava. Formira se kancerogeno tkivo. Ćelije raka nemaju stop kodon da prestanu sa razmnožavanjem. Naprimjer, imate jetru. Ćelije jetre, znate, alkoholičari, oni uništavaju svoju jetru. Ali ćelije jetre mogu da se regenerišu, one se razmnožavaju. Međutim, ćelije jetre imaju stop kodon. I one se razmnožavaju i do određenog broja. I posle više ne mogu. Ovo ako nastavi da pije, gotovo, sa jetrom. Ali ćelije raka nemaju stop kodon. One se razmnožavaju sa ih više. Formira se kancerogeno tkivo. I onda putem, onda se otkači neka ćelija i putem krvotoka samo ode. Zaustavi se negde. Metastazira po telu. I tamo nastavi da se umnožava. I to je, mislim, raspad. Totalni raspad. I čovjek samo kolabira. I sada čovjek dođe u jedno teško stanje, oboli od raka koji se danas u medicini u nauci smatra neizlečivom bolešću, je li tako? Kaže se ne postoji lek protiv raka, tako. Kako da se leči rak? Pazite, jedno teško stanje. Ne postoji stanje koje je toliko teško da ne može Bog da ga izleči. I Bog je uspostavio mehanizme kako to stanje može se izleči. Šta je uzrok raka? Uzrok raka je neadekvatan način života uglavnom. Nekada može da bude i nešto drugo, gde čovjek nije direktni učesnik, ali to je vrlo retko. Uglavnom, čovjek je odgovoran za sve zlo što se dešava na planeti Zemlji. I sada, kako da čovjek, na primjer čovjek koji ima problem sa rakom, kako on da reši taj problem? Znate šta će lekari da kažu? Lekari će da kažu, treba da ti ubrizgamo u venu jednu hemikaliju koja se zove citostatik, to se zove hemoterapija. I koja je funkcija te hemikalije, koja je inače jako skupa, košta preko 300-400 maraka, zavisi koja faza, ona treba da ubija ćelije raka. Međutim, ona ubija sve živo, ona ubija i zdrave i bolesne ćelije. Samo ljudi koji dobijaju hemoterapiju, samo vidite, opada im kosa. Ono, suše se. Drugi način kako oni pokušavaju da leče rak, to je imaju zračenje, razumete? Onda imaju zračenje, onda oni kao zračenje će da ubijaju ćelije raka. Međutim, oni prže i ove ćelije okolo, razumete? Hemoterapijom i zračenjem se nijedan pacijent od raka nije izlečio. Nijedan, nikada. To samo kao malo usporava razvoj raka. Izaziva kao neko poboljšanje. To su izveštaji. Znate kako može da se rešava problem raka? I ne samo problem raka, nego i problem SIDA ili bilo koga. Da čovjekov organizam pokrene mehanizme koje je tvorac uspostavio i da organizam pobedi neprijatelja. Znači, ako hoćete da rešite problem raka ili neki drugi problem koji imate, vi trebate da poštujete zakone zdravlja. Znači, samo da poštujete zakone. Da vaš imunološki sistem ojača i da onda on izvrši pobedu i da se on obračuna sa neprijateljem u vašem organizmu. Čuli ste, ako ste nekad negde pročitali da se neko izlečio od raka, bilo je primjera i u Srbiji, evo na primjer izašla ona knjiga o Stanislavi koja se izlečila od raka, pročitajte neke druge izveštaje, ima tu nekih montiranih izveštaja i lažnih. Ali ono što je zajedničko za sve te izveštaje ljudi koji su se izlečili od neizlečivih bolesti je konzumiranje prvostepene hrane, dakle zdrave hrane, i uklanjanje od izvora stresa. Dakle, čovjek samo dovede svoj organizam u normalu, da organizam može da funkcioniše onako kako je stvoren i organizam sam rešava sve probleme. Vidite, čovjek je stvoren kao biljoed. Dakle, biljke su na planeti Zemlji jedni proizvođači hrane. Biljna hrana je prvostepena hrana. Ako uzmete medicinu, postoji takozvana trofička piramida ili piramida ishrane, od grčke reči trofos, što znači ishrana. Prva stepenica trofičke piramide je biljna hrana. Druga stepenica je meso od biljojeda. Treća stepenica su mesoji. To je trofička piramida. Znači, prvo stepena hrane, jer biljke su jedni proizvođači hrane. Životinje, ljudi su konzumenti. Organizam može da vari namirice životinjskog porekla. Ali njemu mnogo više odgovara kada se unose namirnice prvostepene.
iz prvostepene hrane. Konačno, svi hranjivi sastojci, vitamini, minerali, ugljeni hidrati i tako dalje, su najbogatiji u namirnicama biljnog porekla. Znači, evo jednog načina kako, na primjer, ako volimo da jedemo, ne znam, kaže, ne mogu da se najedem dok se nisam mesa najeo, a te onda bilo bi dobro da čovjekovi doručak i ručak je već samo meso. Smanji malo meso pa da vidiš kako će organizam malo bolje funkcioniš. Malo smanji, ako hoćeš da budeš uspešan. Pazite, ovo je jedan aspekt. Drugi aspekt je duhovni aspekt, koji je mnogo važniji od ovoga. Ovaj aspekt je važan. A duhovni aspekt je još važniji. Jer čovjek koji ima loše raspoloženje, on možda se hrani perfektno, ali ako on se on nervira, znate, to su ovi što jedu zdravu hranu da bi lepo izgledali, a nerviraju se, ne zna se zbog čega. Što izgledaju lepo. Oni jedu zdravu hranu zato što izgledaju navodno lepo, ali zato robuju mnogim drugim. I oni se isto raspadaju. Oni mnogo više oboljevaju nego neki koji jedu, ne znam, koji pretežno jedu namirnice životinjskog porekla, a imaju miran život. Razumete? Sad, kako da čovjek ne bude u stanju stresa, znači duhovni aspekt? Bog kaže u Bibliji, sve ove reči koje ti ja danas zapovedam, zapiši ih na srcu svom. Veži ih sebi na ruku, neka ti budu kao počelnik. Pričaj samo o moralu, onome što je uzvišeno, ono što je nebesko, ono što je duhovno. Razmišljaj onome što je lepo, kaže Bog. O tome razmišljaj dan i noć, i kad ustaješ, i kad ležeš, i kad ideš na put. O moralu, o onome što je lepo. Razmišljaj onome što je lepo, ono što je uzvišeno. O tome razmišljaj. Nemoj da razmišljaš o glupostima. To je taj duhovni aspekt. Ja sad o njemu neću da naširoko pričam. Znači, duhovni aspekt plus fizički aspekt. Jednako je dobro raspoloženje i sposobnost za uspeh u bilo kom polju. Na primjer, čovjek, nije isto kad čovjek legne da spava oko 9-10 sati kad legne da spava u 1-2. Znate, oko 9-10 sati uveče, 11, luči se jedan hormon koji se zove melatonin. To je prirodni sedativ koji je tvorac uspostavio. Koji vas uspavljuje. I ako vi uhvatite taj voz, da tad zaspete, ako vi iskoristite taj voz da u to vreme legnete, vi ćete onda ujutru da se probudite. A naravno, ako ste večerali ste uveče, ne znam, negde oko 6, niste sad u 9 jeli, pa punog stomaka legli da spavate. Znači, ako vi uhvatite taj voz, vi ćete mnogo bolje da se odmorite nego one koji, jo, ima večeras u 12, ima u jedan ovaj NBA ovaj, da gledam tamo. Moram to da odgledam. Liga šampiona. Ima u 2 ujutru, ja moj prijatelj, kaže, ima, moram da žurim u 2 ujutru, Brazil Jugoslavija, moram gledam futbol ovaj. Dobro, ali ovi, znate, današnje televizije stalno imaju neke utakmice, ono, znate. Ako nema, ima film, jao, film, čuo sam fenomenalno, vidio sam reklamu u novinama, odličan film ima u 2 ujutru. Ne može onda se odmori. Ako baš hoćeš gledaš film, uključi video, pa nek snimi, pa gledaj u neko normalno vreme. Ali to vreme iskoristi. Dakle, sad će neko da kaže, nije to bitno. Znate, da li je bitno da li sam legao u 9 ili 1? A znate, kad se skupi taj aspekt, pa aspekt ishrane, pa ovaj aspekt, pa ovaj, pa se ne sekira, pa ne robuje glup. To je onda kad se to sve skupi, znate. To je onda planina, brdo. Brdo problema koje ovaj ima, a ovaj nema. Znate, zrno po zrno pogača. Zabluda po zabluda, stres, bolest, neuroza. Dakle, ako hoćemo da budemo uspešni onim čime se bavimo, onda moramo da poštujemo prirodne zakone. Moramo da poštujemo prirodne zakone. Zato tamo piše u Bibliji, nemoj da zatvaraš usta konju koji vrše. Ili volu koju vrše. Sad mi radimo, razumete? Sad ne možemo da udahnemo, razumete? Jesu nam pluća crna od katrna, od nikotina, od duvana. Ne možemo da dišemo. Zašto? Je li to potrebno? Ne možemo da budemo uspešni ako su nam zakrečeni krvni sudovi. Znači, moramo da poštujemo prirodne zakone. I onda ako dođemo u bilo kakvo teško stanje, mi možemo, ako se vratimo, ako počnemo da poštujemo prirodne zakone, organizam se vraća na normalu i počne da funkcioniše i rešava sve svoje probleme. I postoji još jedan dodatni aspekt koji je vrlo bitan. A to je,
Pošto je tvorac čoveku dao taj duhovni aspekt. Znači, dao mu je taj, tu duhovnu komponentu. Neki zovu dah, neki duh, neki duša. Sad to nije bitno. Ali taj duhovni aspekt koji je Bog dao tvorcu, tvorac dao čoveku, on je vrlo bitan. Zato što tvorac na njega može i na jedan neposredan način da utiče. Kako da utiče na neposredan način? U Bibliji Bog kaže: vaša telesa su crkva. Znači, crkva. Postoje hram nekada u Jerusalimu dok nije bio porušen. To je bila crkva. Bejt Amigdaš. Bejt je kuća, Migdaš od KDŠ sveto. Znači, sveta kuća. Kako kuća može da bude sveta? Pa može da bude sveta ako tamo prebiva onaj koji je svet. Onaj koji je svet je Bog. Znači, da bi nešto bilo sveto, mora tu da bude Bog prisutan. Ako Bog nije prisutan, to nije sveto. Znači, da bi nešto bilo sveto, mora tu Bog da bude prisutan. I sad Bog kaže, i sad imali ste tada kuću koja se zvala hram. Sveta kuća na hebrejskom, Bejt Amigdaš. A Bog kaže, ja hoću da vi budete hramovi. Da ja u vama nastanem, da ja u vama premijem. Bog je prebivao u tom hramu. I to se videlo. Videlo se oblak od dima ili stub od ognja. Bog je na taj način prebivao. A Bog kaže, ja hoću u vama da prebivam. Da vi budete hramovi u kojima ću ja da prebivam. A znate, Bog je svet. Neće Bog da prebiva u džubretu. Tamo da je prljavašna, da je štrok. Da je zaudara, razumete? Neće Bog da prebiva. On kaže, ja hoću da prebivam u vama. Da vi budete... I sada, ako mi učinimo ono što mi možemo, znate, čovjek je slab, pa ne može sve odjednom, znate, živi u radnim zavodu, ali korak po korak, kako piše u Bibliji, pravilo po pravilo, zapovest po zapovest, ovde malo, ovde malo, malo čovjek da doprinese. Bog odmah interveniše. I Bog na jedan dramatičan način se meša u čovjekov život. I čovjek ima mogućnost da direktno komunicira sa tvorcem putem onoga što mi zovemo molitva. Znači, to se u teologiji zove molitva, to je jedan razgovor između stvorenja i tvorca. I mi sa njim možemo da komuniciramo. I to je dodatni način kako tvorac može da se umeša u naš život i da učini da mi kvalitetnije i bolje živimo. I da mi prebrodimo teškoće sa kojima se suočavamo. Ne samo da Bog može da namesti neke povoljne okolnosti u našim životima, u našim poslovima, u našem polaganju ispita. Bog može da namesti da mi dobijemo dobro pitanje na ispitu. Zaista, to su iskustva mnogih studenta. Mislim, to da dođe ovde pa nam priča iskustva. Ili ljudi koji se bave biznisom. Ja znam mnoge ljude koji kad su postali religijezni, paze kako će, da će dura dovoljno. Kaže, znaš šta, ja sam imao iskustvo. Kaže, ja sam vidio kad sam ovo probao šta se meni desilo. I ne može nikome ne da razuveri da mi dođe, ne znam, milion evolucionista i filozofa, ne znam, božački. Ja sam vidio u svom životu. Ja od toga ne odstupam i kraj priče. To su iskustva ljudi, znate, kada on ima iskustvo u životu. On poštuje prirodne zakone i vidi sve mu se sklapa. A da vidite ljudi koji su bolesni i koji upražnjavaju molitvu. Evo, pročitat ću vam izveštaje koji su napisali naučici koji su ateisti. Dakle, oni su pisali religiozni lekari. Da vidite, oni su u raznim klinikama širom sveta posmatrali promene i uočavali očigledne promene kod ljudi koji su religiozni, koji upražnjavaju molitvu, koji tamo komuniciraju sa nekim koga ne vide i traže od njega da on dodatno interveniše u njihovim životima da bi im se poboljšalo zdravstveno stanje. Evo, pričat ću vam nekoliko. Ovo su citati. Studija iz 1995. godine Dartmouth-Hitchcock medicinskog centra otkrila je povezanost preživljavanja kod pacijenata sa operacijama na srcu i religiozne vere. Znači, povezanost preživljavanja kod pacijenata sa operacijama na srcu i religiozne vere. Oni koji su bili ateisti imali su trostruko veću smrtnost od religioznih ljudi. Sa molitvom, ritam rada srca, disanje i moždani talasi se usporavaju, mišići se opuštaju i efekti noradrenalina i drugih hormona vezanih za stres se smanjuju. Znači, dođe lekar i analizira stanje ovog pacijenta, ovo. Međutim, vidi tamo njih dvoje, troje se mole. Šta su ovi? Neki fanatici neki. Međutim, on pogleda aparaturu, rezultate, svi se isto leče i koriste istu terapiju, međutim, kod ovih nevjerovatne, šta je ovo? Pa to kad se desi kod jednog, znaš, pa on sumnja, kao da, ko zna.
sam sebe zaluđuje, pa deluje. Ali kad se to desi kod 10-20 ljudi, onda oni naprave studiju. I onda dođu do određenih rezultata. Drugi citat. Dr. Herbert Benson sa Harvarda. Harvard je bastion ateizma. To znate samo. To je bastion evolucionizma. To kad samo ga čujete Harvard, znajte evoluciju. To. I ateizam. To. A to je nekad bio religiozan univerzitet. A sad je to bastion ateizma i evolucionizma. Pa znate kako ide moralna dekadencija, univerzitet preuzimaju trgovci i onda njima imaju interesu, neće oni da afirmišu moralne načela. Ako afirmišu moralne načela, nema biznisa. Ti ako afirmišeš biblijski moral, onda moraš da sve ove reklame da zabraniš. 95% reklama treba da zabraniš. Kako će da pravi biznis ako nemaju reklamu? Moraju da lažu narod, da narod kupuje onu plastiku za kičmu, ne znam, Biomed pomaže. Jedna kašičica ima da se pomladite 30 godina. Kupuju babe ono. Ja od kad sam počela da pijem ovo. Jezda sam ovo. Potrošila ono, prodala kuću ono. Da kupi tamo. Slušajte šta kaže Dr. Herbert Benson iz Harvarda. Poznati stručnjak je ateista. Slušajte šta on kaže. Studije pokazuju da primjenom molitve 75% osoba sa nesanicom počinje da spava i 34% osoba sa hroničnim bolom smanjuje korišćenje analgetika. Analgetici su preparati koji smanjuju bol. Molitva radi po istim biohemijskim šemama kao relaksacioni odgovor. Molitva utiče na noradrenalin i druge prenosioce poruka ili hormone stresa, smanjujući krvni pritisak, frekvenciju srca i stvarajući druga blagotvorna dejstva. Pazite dalje. David Felter, predsjednik neurobiološkog odseka na Univerzitetu Rochester. Sve što je vezano za kontrolisanje stanja duha i što menja hormonsku aktivnost, ima potencijal da utiče na imunni sistem. Pazite, evo, kad vi kontrolišete svoje duhovno stanje, da niste nervozni, da se nervirate zbog gluposti, vi utičete na imunni sistem. Vaš imunni sistem je jači. Fenomenalno. Ovo je fenomenalno. Ron Joseph, neurolog, Palo Alto medicinski centar. Slušajte šta on kaže. Sposobnost da se ima religiozno iskustvo ima neuroanatomsku bazu. Vrlo jednostavno. I sad pazite ovo. Šta se desilo u San Francisku? Došli religiozni ljudi kod jednog lekara koji se zvao Randolph Beard u opštoj bolnici u San Francisco. I dođe oni kod njega i kažu, slušaj ovako, da se mi nešto dogovorimo. Da ti obaviš za nas jedan eksperiment. Ti imaš, kaže, momentalno imaš 393 pacijenta na koronarnoj nezi. 393 pacijenta. E sad, od tih 393 pacijenta, mi ćemo za jednu grupu od njih, otprilike za jednu polovinu, mi religiozni ljudi tamo iz ove tamo crkve, mi ćemo za njih da se molimo. A za ove druge nećemo se molimo. Daćeš nam spisak imena ovih ljudi i ti prati, imaš 4 bloka u bolnici, mi ćemo za ova 2 bloka da se molimo, za ove nećemo. I ti prati njihovo zdravstveno stanje. Sad pazite, oni se mole za neke druge ljude. I sad šta je tu bilo bitno? Postoji ono što se zove placebo efekat. Znate šta je placebo efekat? Dođe žena kod, ili muškarac dođe kod lekara i kaže, znate, mene boli slepo crevo, ono ima neke tegove, ko zna. Zbog čega? Ona da misli slepo crevo, rekla je komšnica. Gledala u šolju možda i ko zna. I kaže, mene boli slepo crevo. I on joj da neke lekove, nešto bez veze, neke vitamine. Kao, evo, zato ovo mi je baš za slepo crevo. I ona pije neke vitamine, nešto nema veze, misli, sa slepim crevom. I kaže, dođite se jedan dan na kontrolu, ona dođi. Kako mi je ono pomoglo, fenomenalno. Znači, deluje na psihološki način. To je taj placebo efekat. On veruje da će to da mu pomogne, razumete? Postoji čak jedan eksperiment, kad jednom jedna žena došla kod lekara, imala je problem zato što je povraćala. I lekar joj da lek. Dao je jedan preparat koji izaziva povraćanje. I kaže, znate šta, ovo je nešto fenomenalno, ovo će da vam spreči povraćanje. I ona je pila lek koji postiče povraćanje, ali toliko bila ubeđena da će to da ju pomogne, da je došla za 7 dana na kontrolu i rekao, ovo je fenomenalan lek. Odmah mi je prestalo povraćanje. E, to je taj placebo efekat.
Koliko je taj duhovni aspekt kada ste vi u nešto uvereni da je to ispravno pa idete tim putem? To odmah organizam funkcioniše, odmah se luče. Znate kako je čovjekov organizam složen? Nauka nije odgonetnula ni 0,001% čovjekovog sistema kako je to složen sistem. Mi od ljudskog organizmu znamo neke elementarne stvari, tako nešto. Koliko bismo posmatrali sa 2 km durbinom neku kuću? Sad mi analiziramo od čega je napravljena ta kuća. A nikad nismo ne znamo ni šta je građevina, ni šta je cigla. Ni... Sad mi analiziramo šta je kuća, šta je, koliko ima prostorija. Pa onda vidimo neki ljudi izlaze, ne izlaze tamo. Aha. I onda mi na osnovu toga izaćemo neke zaključke. E tako čovjek. Čovjek nema pojma kakav je to sistem. Istraživanja pokazuju za 5 godina u nauci se više otkrije i dođe se do više znanja nego za ceo prethodni period. Na primjer, u periodu od 1990. do 1995. godine više je znanja akumulirano u nauci nego u periodu od kad se zna za postojanje čoveka do 1990. godine. Znači, za 5 godina se više znanja akumuliralo. A u periodu od 1995. do 2000. se akumuliralo više znanja nego u celom prethodnom periodu. To je ogromna akumulacija. Ali znate kako vam je, nauka vam je ko ona aždaja sa 10 glava. Znate, vi sad idete rešavati neki problem naučni. I onda susretite se s problemom aždaja, 10 glava. I uzmete sablju i otfikarite joj glavu. Mislite, rešili ste jedan problem. Kad ono 3 glave na to mesto izrastu. Naučnici krenu da rešavaju jedan problem i misle su grešni kad krenu da ga rešavaju, ono uočavaju još 10 novih problema. Koliko je čovjekov sistem složen. To je nešto fascinantno. I sada pazite šta se dešava. Ovi religiozni ljudi se mole za pola pacijenata. A ovaj lekar, ateista, znači, on sad, hajde vidimo što. Platili, vjerojatno su mu platili ono, ali da on samo ono analizira. I slušajte, čovjek koji, znači on njima nije rekao pacijentima da će neko za njih da se moli. I oni su, znaš, mogli su da pomisliti taj placebo efekt, aha, sad će za mene da se moli, bit će mi bolje. I sad on ga i nadu i onda mu delovanjem tog placebo efekta mu bude bolje. Ne, oni nisu znali da se neko za njih moli. I sad slušajte. On je analizirao i uočio kod ovih ljudi za koje se ovi nisu molili. Kod tih ljudi za koje se ovi nisu molili. Kod njih je 5 puta bila veća potreba za antibioticima i bili su 3 puta skloniji komplikacijama nego oni za koje su se ovi molili. Pazite, 5 puta veće potrebe za antibioticima i 3 puta su bili skloniji komplikacijama ti za koje se ovi nisu molili. Znači, mi možemo za druge da se molimo i da utičemo na živote naših bližnjih tako što možemo da se molimo. Znači, možemo od Boga da tražimo da oni intervenišu u njihovim životima. Mi to imamo pravo. S aspekta nebeskog zakona koji je tvorac uspostavio. On je uspostavio zakon i on nam je dao tu mogućnost koju mi možemo da koristimo, a možemo da ne koristimo. Kao što nam je i dao prvostepenu hranu koju možemo da koristimo, a možemo koristiti i neku drugu hranu i drugu stepenu, treću stepenu. Nekada nije dostupna prvostepena pomoć. Ali ako smo u situaciji. Zato je dobro kad naučimo malo i da kuvamo pa da znamo da... Jer znate, ne može hrana da bude bljutava. Hrana mora da bude ukusna. Znači, hrana mora da bude zdrava i da bude ukusna. Mislim, trebalo bi da bude zdrava i da bude, ako hoće. Pa znate šta, kada je u pitanju kuvanje, što više jedete prirodno, to je bolje. Znate, jer ako se hrana kuva, onda se hranjivi sastojci, znači, gdje god tamo ne mora da se kuva, to je još i bolje, ne morate da perete sudove. Ako možete napraviti neku kombinaciju da jedete sirovu, znači on, izvrsno, izvrsno. Dakle, ako poštujemo prirodne zakone, znate kakve mogućnosti možemo da ostvarimo? Vanserijski. Znate šta Bog može da uradi preko jednog čoveka? Preko jednog čoveka koji poštuje prirodne zakone. Može da preokrene celu planetu Zemlju na opačke. Pre 4000 godina planeta Zemlja je gorela u grehu. Gorela. Pazite, bio je potop pre 4500 godina. Bog je stvorio planetu Zemlju pre 6000 godina. Stvorio je ljude. Ljudi su odbili da poštuju prirodu. Dakle, vidite, tvorac je nama dao mogućnosti kako možemo da funkcioniše. Fizički i duhovni aspekt. Ali dao nam je zakone koje mi možemo i da prihvatimo i da odbijemo. Ljudima je neko ponudio opciju i rekao, laže Bog, da ćete biti uspešni ako budete poštovali ovo načelo. Pokušajte da kršite to što je tvorac rekao, pa ćete da postanete kao bogovi. Tako ljudi danas misle, ako krše prirodne zakone, bit će Bog. Sad ja kad kupim automobil od 50.000, bit ću Bog. Vozim se kolima.
ostajem Zlata Lančić od pola kilograma. Biću bog. To su zablude. Možeš da budeš bog. Možda budeš stvorenje. Si tako stvoren, stvoren. Si da budeš stvoren. Zamislite kad bi žaba htjela da bude princ. Ne može. To ima samo u bajkama, razumijete? Poljubi ga princeza i on posne. I ima u evoluciji, zato što su ljudi navodno nastali od vodozemaca, kao što su žabe i onda, znate, to ima u evoluciji i u bajkama. Da. Jer naši preci su vodozemci. Žabe su vodozemci. Znači, mi smo nastali od žaba po evoluciji, između ostalo. To ima samo u bajkama i u evoluciji. Znači, ne može čovjek da bude bog, kao što žaba ne može da bude princ. Ne može. Čovjek može da poštuje prirodne zakone, ne poštuje. I kraj priče. Ljudi neće prirodne zakone. Degradacija. Tvorac pre 4.500 godina zbriše civilizaciju. Upozoravao, usporavao, kumio, molio, prekanio. Ma neće. Zbriše. Sačuva samo osmoro ljudi. Oni prežive potop, Noe i njegova porodica. Nije prošlo 500 godina. Bezakonje. Strašno. I pazite, bio je na planeti Zemlji jedan moralan čovjek koji je poštao prirodne zakone. Bio jedan čovjek, zvao se Avram. Njegov otac je bio idolopoklonik. On je imao prodavnicu i pravio je, to kaže tradicija. Jevrejska tradicija koja je vrlo pouzdana po mnogim pitanjima. I ne sumnjam, u Bibliji kaže da njegov otac bio idolopoklonik Avramu. I on je pravio bogove, lažne bogove. To su bili mali kipovi, znate, od gline. I onda su oni kupili, oni imali, i onda su ovi ljudi kupovali te boge, i onda on kupi tako neko kipa i to mu je bog i stavi ga kući tamo neki. I onda se on klanja i njemu se moli da mu taj kip pomogne. Da ti da. Kada je Avram bio živ, tada nije bio živ Noe. Jer Avram je 10. generacija od Noe. Nije bio živ Noe, ali je bio živ njegov sin Sim ili Šem, kako pišu na hebrejskom jeziku. Njegov sin koji je bio sa njim u potopu, dakle Noev sin, je bio živ. I ljudi su mogli direktno od njegovog sina da čuju informacije šta se desilo u potopu. On nikog to nije interesuo. Kakav potop? To su budalaštine. Kak? I Avram je znao za to. I znao je da ovo što ljudi rade je strašno. Da. I znao je kako je Bog uništio civilizaciju zbog bezakonja. Ljudi su radili nemoralne stvari i nisu htjeli živog Boga da ne bi morali da žive moralno. I onda su uzimali, nećemo mi tog Boga što traži nas moralno načelo. Mi ćemo od ove bogove, ove kipove, pošto od nas oni ništa ne zahtevaju, mi ćemo njih da uzmemo za Boga. I mi s njima ćemo da komuniciramo i da. Jednog dana Avram uzme motku i uđe u prodavnicu kod oca. I izlupa sve one lažne bogove. Ali jednog kipa je ostavio celog i pored njega ostavi motku. I ujutru dolazi otac. Kad je video. Šta je ovo? Kaže Avram. Pa kaže, naš, kaže, ovi bogovi se, kaže, posađali između sebe, kaže, ovaj bio najjači, ovaj ovde tu. I uzao motku i sve ih izlomio. Kaže, šta pričaš gluposti, kako može kip da uzme da porazbije druge kipe? Pa kaže, što ne može, pa jel se vi molite njima, tražite od njih da vam pomogne? Pa ako oni mogu da vam pomognu, onda mogu između sebe da se tuku. Tako? Pa vi pričate da oni mogu da intervenišu, da dejstvuju. Tako? I sad pazite kako se taj Avram sklanja od stresa. On se sklanjao tako što je bio pastir. I on je stalo se seljakao. Sa svojim stadima imao je svoje sluge koji su morali da poštuju zakone. Božje zakone, moralne zakone. I on, i njega naravno, on je bio. Ali znate, on je bio sluga u smislu da on njima služio. Njima je bilo lepo sa njim. I zato su oni s njim išli po pustinji. Oni su mogli kažu, nećemo tebi da služimo. Idemo mi u Sodom da živimo. A njima je bilo dobro sa Avramom. Jer Avram njima je služio također i oni njemu. Ali oni su njega respektovali kao gospodara zato što je on bio najmudriji od njih. I on se sklanjao, Avram. On je tugovo u srcu svome. Znate, kad je on video šta se radi na zemlji. Šta radi njegov otac. Šta radi njegova braća. Planeta Zemlja gori od greha. Gori. To je, ima jedna priča, kaže, šeta čovjek ulicom i prolazi pored jedne lepe kuće. Jedna lepa kuća i vidi kuća gori. U plamenu. I nema niko da gasi. Nema. Gori kuća, ono, fenomenalno, lepa kuća.
gori. I kaže ovaj čovjek, pa kaže, li ima ovde, pa kaže, li ima ova kuća vlasnika, da pozove vatrogasce, da nešto im da nešto uči. Li ima ova kuća vlasnika? I onda čuje glas. Kaže, ja sam vlasnik. Neko se javlja tom čovjeku i kaže, ja sam vlasnik. Koji je dopustio da kuća gori. Iz određenih razloga. Tako i planeta Zemlja kada je gorala od greha. Bio je jedan čovjek koji kao da je pitao, je li ima ova zemlja vlasnika? To je bila planeta Zemlja lepa, predivna koju je Bog stvorio. I ona gori. Je li ima ova zemlja vlasnika? I Bog se obraća Avramu, jednom pobožnom čovjeku i moralom koji je poštovao prirodne zakone. I kaže, ja sam vlasnik. I sada ću ja preko tebe da napravim čuda. Zato što si poštovao moralne zakone. Zato što si poštovao ono što sam ja zapovedio. Sada ću preko tebe čudo da napravim. Znate kako je čudo Bog napravio preko Avrama? Bog je preko jednog čoveka promenio tok ljudske istorije. Preko Avrama. Avram je bio čovek od 100 godina, njegova žena imala 90 godina. Tad su oni bili vitalni, otprilike on izgledao ko danas, ne znam, čovek od 60 godina, a njegova žena otprilike ko žena od danas, neka 50 godina koja živi, ne znam, na selu, koja je ovako vitalna i tako dalje. Oni su bili vitalni ljudi, ali bili su stari. Nisu imali dece. Ona je bila nerotkinja i Bog kaže, ja ću da učinim. Ja ću, zato što si ti poštovao zapovesti. Ja ću da takav splet okolnosti napravim. Ja ću tako da interveniš u tvom životu. Da ću preko tebe čudo da napravim. Preko tebe ću da spasim i da ugasim požar na ovoj planeti. To što je Bog uradio preko Avrama, a kasnije i preko Isusa i preko mnogih drugih ljudi, to on može da uradi preko nas. Isus je sam rekao, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio, ako budete slušali ono što sam ja rekao i poštovali. I Bog kaže Avramu, dobit ćeš sina. Dobit ćeš sina. Rekao, dobro, Gospod, ako ti kažeš. Njegova žena Sara se smejala, Avramo, kako ja mogu da dobijem. Znate, žene su onako malo sklonije da ne veruju, znate. Kao i Eva, na primjer. I onda kaže, kako ja dobijem sina, ja nerotkinja. Kaže, kod mene je prošlo ono što biva u žena. I ona se smejala. A Bog kaže, Avramo, zato što se tvoja žena smeje. Zato ćeš sina kojeg budeš dobio, da mu daš ime Smeško. Pa da sve generacije koje budu bile posle tebe, znaju da se Sara smejala onome što sam ja rekao. Kaže, Sara, nisam se smejala, nisam se smejala. Da sakri od Boga nije se smejala. Da možda laže Avrama, ne može Boga da laže. I ona rodi sina i daje mu ime Smeško. Na hebrejskom Yitzhak, od glagola, ili Isak, od glagola Litzhok, što znači smejati se. Smeško. I sad svi Izraelci znaju da je njihov čukundeda bio Smeško. A zašto Smeško? Zato što se sva Sara smejala onome što je Bog obećao. I Bog preko tog Smeška, i preko Avrama, njegovog sina Smeška, ili Isaka, nas mnogi svoje deci daju ime Isak. Najveći naučnik svih vremena se zvao Smeško, Isak Njutn. I ljudi vole svoje deci da daju tako ime. Zato što Isak bio znamenit. Ali ima smešno ime. Da. Ali nije bitno. Iz pedagoških razloga Isus kaže tamo, koji pobedi, daću mu kamen beo i na njemu zapisano ime, novo ime koje niko ne zna. Mi, nekom od nas se možda ne sviđa ime koje smo dobili. Dolazi dan kada svi oni koji budu poštovali prirodne zakone i moralne zakone, da će oni dobiti novo ime koje će im Bog dati u skladu sa njihovim karakterom. I Bog preko Avrama, Isaka, njegovog sina Jakova stvara jedan narod preko koga će da ugasi požar bezakonja na zemlji. Daje pisano otkrivenje Bibliju, koje je najveći svjetski bestseller. I preko tog naroda i preko Biblije Bog gasi požar. Koliko može. I naravno, Bog će ugasiti požar tamo gde može da se gasi, tamo gde ne može. On će samo još doliti ulje na vatru da oni koji ne poštuju prirodne zakone, koji žele da unište svoje zdravlje, on će samo ispuniti njihovu želju da ne zaudaraju. Znate, kao što postoji fizičko zaudaranje, fizički smrad. Znate, tako postoji duhovni smrad. Izađite na ulicu, pa vidite muškarca hoda na štiklama, obrio noge, obuko tesne pantalonice, da farbo kosu, a znaš mi ko si ide u ulicu. Razumete, to smrdi, to zaudara. Razumete, to zaudara. Kao što ja tebi smetam? Razumete, nije samo ono ide, nije sokupo, pa ono, znate. Postoji duhovno zaudaranje. Ne možete vi da budete nenormalni i da kršite prirodni zakon i da to nikome ne smeta.
Kaže, šta tebi smeta? Što sam ja prostitutka. Pa smeta mi zato što si ti završila fakultet pa sad radiš kao učiteljica. Se zamislite, vi živite u zgradi. Sa desne strane od vas živi narkoman, levo od vas živi prostitutka, gore živi seksualni manijak. I sad vaše dete treba pustiti u školu ili da ode do pronezu. Ovo je gleda po ceo dan porno filmove, razumete? I on kad izađe na ulicu, on je kao tempirana bomba, samo on se ne zna kog će da napadne ili... Zovete? Zato je Bog uveo smrtnu kaznu za takve stvari. Znači, onda kad takav, kad jedan seksualni manijak napravi jedno silovanje. Znate, ovaj bombar samo ubica, on ubije 10 ljudi, znate. Znate, ovaj kad napravi jedno silovanje, on, ono žalosti i familiju te devojke i sve ljude u toj državi. To je isto samoubica. Razumete? I Bog će sa samoubicama da se obračuna. Neće on njima da pusti da oni rade šta hoće. Jer jednoga dana kada Bog bude obnovio zemlju, neće biti, razumete, bordela, neće biti javnih kuća, neće biti kockarnica. Neće biti. Sad dođe, razumete, sad ja ne moram čovjek da dođe na obnovljenu zemlju. Kaže, šta ovde nema nigde kafana da idem da ločem, da pijem. Da. A šta nema kockarnice nigde, nema ono da... Parma Dženova, ono da... Loto, nema, ja... Pa on je raj, ovo je pakao čoveč. Nema kafana, ne, ja... Nema lava. Nema gladijatorskih arena, ja... Pa ovo je pakao, gde ste me ovo doveli? Neće, Bog neće nikoga da unesreći. Zato mi danas treba da se osposobljamo, da kvalitetno živimo, da jednoga dana kada Bog bude napravio red na planeti Zemlji i doveo Zemlju u prvobitno stanje, da mi možemo samo jednostavno normalno da nastavimo da živimo. Onaj ko danas nije uspešan i koji danas nije srećen u životu, on neće imati ulaznicu da jednog dana živi na obnovljenoj Zemlji. Jer nama je sve dato da živimo ispravno i srećno i da budemo uspešni. Sve nam je dato. Ali da li mi hoćemo da živimo i da budemo srećni i uspešni? Ili hoćemo da budemo robovi raznih zabluda? Evo, pre ovog predavanja pričam s jednim prijateljima ovde među vama i kažem, zašto da mi radimo 12 sati? Zašto mi da radimo? Zar ne možemo da odvojimo malo vremena i da pričamo o duhovnim stvarima, da se družimo i da idemo na predavanje, da razgovaramo i da izađemo u prirodu i da igramo malo možda fudbalicu negde na travi i tako dalje. Zašto? Možemo malo sebi da postavimo vreme, ili ćemo ceo život da postavimo vreme samo da radimo da bi zaradili pare, da bi kupili drogu. Da bi kupovali regale i lustere i tepihe i automobile i samo neke, da bismo se usrećili lažno. Dakle, postoji način kako možemo da budemo srećni, ako hoćemo. Biblijski koncept je ako hoćeš.